Sezona praznika. Slave, Nova godina, Božić i svi ti pokloni. U prethodnoj epizodi smo vas pitali da izmislite svoj praznik i mogu vam reći da ste postali kreativniji sa svojim odgovorima. Čekaj, je li ovo pravi Jaserštajn? Ćao Pipi i Gudi. Ako hoćete mogu vam gostovati u nekom specijalu, recimo za 5000 subscribera. Pa naravno da može. Sada ćemo mi brzo do tih 5000. Znate šta treba da uradite? Evo, čak su nam i krenuli komentari kad će novi video. Nego da počnemo sa našim praznicima. Miona nam je predložila da 10. januara imamo praznik Filmofilski dan. Dan kada ćemo moći na miru da gledamo filmove i serije. Sviđa mi se predlog Miona, možemo ga spojiti i sa Vukovim praznikom. Taman 3 dana gledanja filmova i serije. Nakon binđovanja bi nam dobro došao i jedan praznik u prirodi. Zabeležite taj 10. maj u svojim kalendarima. Planinarenje, šetnja i rekreacija. Hajmo onda 11. maja da imamo dan spavanja. A mogli bismo ovako i jednom nedeljno što se mene tiče. Dan kad možemo lepo i na miru da odmaramo. Andrija je predložio da 15. jula imamo dan zvona. Zamislite da svi u isto vreme udarimo u zvono. To bi bilo glasnije od Pipijevo karaoke pevanja. A zamislite i praznik na kome svi slušamo istu muziku. Brzo napišite koje bismo pesme slušali tog dana. Petra je sa svojom drugaricom Enom već pokrenula praznik prijateljstva. Lepo je vidjeti da već imate svoje tradicije. Pipi recimo uvek zaboravi na takve datume. Zbog toga mu je Gudi poklonio kalendar. 20. aprila će biti godišnjica našeg Pipi i Gudi kanala. Jako mi je drago da se toliko vas dosetilo toga. Hvala vam puno na podršci. Mogli bismo taj praznik da dočekamo sa Silver Play buttonom. Dobro, ne verujem da ćemo do tada stići baš do 100.000 subscribera, ali možemo pokušati. To bi bilo to za ovaj video. A kada smo već kod praznika, imamo pitanje za sljedeću epizodu. Koji biste poklon želeli da dobijete i zašto? Vaše zanimljive odgovore zapišite dole u komentarima i zapratite nas na našem Instagram profilu i YouTube kanalu za još sadržaja. Vidimo se!